Pozdrav ljudi, dobrodošli još jednu epizodu, danas ćemo igrati Minecraft Skywars, idemo. Okej, nije neka mapa, ali nema veze. Idemo. Okej, odlične stvari za početak, okej. O, dobro, odlične stvari su za početak. Okej, ovo je uzmemo. Pik ćemo uzeti, šta ima veze. Opa, golden apple, okej. Samo nijem šta ovdje imam. 6, 5, 25, okej. Pokušat ćemo da skinemo onog lika. Evo, okej, igrat ćemo 2-3 partije danas. Ovo je prva epizoda i Sky PvP neću nikada više snimati. Okej, možda u budućnosti, ali danas nećemo. A da, ne mogu da ga... Jao, zaboravio sam ovo da obučem. A daj, pogodi ga, bar jednom. Eto, bar štapom. A daj. Samo nisam dobio ove ender perlove da bi se teleportovao. Jao, eno ga ona lika. Da li ćemo ga skinemo? Yes, bravo za nas. Ubili smo tog jednog lika. Ja sada idem, nema mene niko ubija, mislim, okej. Niko ovamo ne gleda. Stigli smo do spona. Okej. Jebu. Izvinite ljudi. Da li ćemo da gubijemo? Da li ćemo gubiti? Yes! Bravo za nas. Ovo ćemo sada da bacamo, da uzmemo ove stvari dobre. Kako smo ga samo ubili, taj lik nije ni osjetio. Okej, samo da naletim na nešto dobro. Okej! I ubio me, da. Okej, idemo još jednu. Možda još dve, još tri. Bilo kako. Idemo, ovu smo dobro odigrali. Odlično, ovaj kit ćemo uzeti. Ja nemam da uzmem ovaj kit. Okej, idemo, ovdje ćemo uzeti, dobro, sekira za početak, okej. Dobro, ovo, evo ga ender pearl, to. Ovdje ćemo ovo. To ćemo tu. Što više vidimo, samo da što imam. Okej, još jedan chest. Ali ništa dobro u njemu. Okej, pa dobro, može ovo za početak. Nije loše. Hoćem da prileti do onog tamo. Ne, jesu li ono u timu? A ne. Činilo mi se. Okej, idem do gore. Okej, ovoga bijemo lako, okej, imao je farmerke, tu video sam. Imaš li još nešto? Nemaš, okej. Imam 8 ovih jabuka zlatnih. Okej. Opa, iron match, okej. To je dobro za početak, ima li ender perlove neke? Okej, ovo ćemo uzeti, okej, 10 ovih zlatnih jabuka, pa to ono, odlično je. Tu nema ništa. Sada ćemo da pobacamo sve ovih 35, imamo šta ćemo da dobijemo levela. Okej, s ovim možete da gađate nekoga, ali ja neću to raditi. Okej, ja idem do ovog lika. Ja
pogledajte ovo ljudi moji. Pogledajte ovo kako sad da ga zeznem. Ali ako nas ubije neće biti dobro. Ok, ubili smo mi njega. Ok, umrtav je. Odlično smo ovo odigrali, ovih nekoliko. Ubili smo puno ljudi. Ok, ovo mi ne treba ništa. Sve ću pobacati. Ok, idemo sad do nekog drugog. Evo ga ovdje lik. Da li možemo da ga skinemo? Ok, moram ovuda da prođem, da uzmem ove stvari. Nema drugog rješenja. Nemam onaj upaljač. Ne, nemoj me zezat. Ne, bacili smo one jabuke. Ne jabuke, nego izvinite, bacili smo, ne. Pa nemoj ti još da me zezaš. Bacili smo, ok, ništa mi ne treba, idemo dalje. Da li da idemo u sredinu, sad ćemo vidjeti, daj. Ovo ćemo pretvoriti i idemo, idemo gore. Jao. Ok, da li da idem do ovog lika, idemo da ga ubijemo njega. Samo gdje je lik? Ne, zapalio me ljudi moji, a ja sam njega ubio. Jao, ok, idemo još jednu i to će biti to za danas. Idemo. Ajde, što neće? Ajde. Ne znam šta mu je. Stopirat ću ovo dok ne završim. Ok ljudi, ovo je samo bio neki mali bug. Idemo da igramo. Ok, nismo uzeli ništa. Ok, solidno je za početak. Idemo. Uzet ćemo i mi lavu jer nas je onaj dečko prošli put razvalio sa lavom. Ne mogu da verujem. Ok, jao, promašio sam. Evo ga li! Ne, yes, kako rešavamo to u sekundi. Ok, poješćemo zlatnu jabuku. Ok, ovo je bilo solidno za mene, ubili smo ga lako, baš smo ga pocepali, ono što se kaže, lik nije imao šanse protiv nas. Za malo da padnemo, ali ok, uzet ćemo ove njegove zlatne jabuke. Ovo smo brzo rešili, ali samo moram da jedem nešto, da li ima, nema. Da li ima gore? Ajde, moram da jedem nešto. Moram zlatne jabuke da jedem. Ok, nema veze. Da se malo regenerišem. I idemo u daljnji fight. Eno, već je lik otišao u sredinu, tako da nećemo da neko gleda. Ok. Baš se odlično obukao. Ok. Da li je sve pokupio? Ok, jeste. Nema sumnje. Ne! Jao, ok, skinula nas je. Ok. Sasvim slobodno. Idemo. Ok ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Vidimo u sljedećoj. Ćao!